Tad sam otišao prvi put u Travnik u ratu. Prošli smo kroz tunel. Tamo smo čekali dok Alija Izetbegović prođe. Kad je Alija Izetbegović prošao, ja sam mu se najviše obradao i krenuli smo. Oko 9-10 navečer smo stigli u Travnik. Kad smo prošli Igman, ja sam vidio kravu. Ja sam mislio da je konj. Meni je mama rekla, kaže, ja sam rekao u stvari, mama, vidi čudnog konja. Ona je rekla, pa nije ono konj, to je krava. I mi smo se krenuli smijati. Kad smo stigli tamo u Travnik, bilo je vrlo kasno. Ja sam bio malo gledao televiziju i legao spavat. Sutra ujutru sam ustao i stao na prozor. Jednog lijepog dana smo, ja i moja rotica Naida smo krenuli kod njene drugarice. Pomalo je pucketalo. Kad smo tamo otišli, igrali smo se 10-15 minuta. Čuo sam da je odjednom pukla granata. Mi smo otišli kod te drugarice u kuću. Onda je došao od Naide brat po nas i otišli smo kući. Tad je bio poginuo jedan čovjek. Ja nisam tad smio izići mjesec dana ni otići kod rodice s mamom.